emisiju. Mislim da je vreme za zamenu. Dobro su se istrošili. Jeste, Darteri, moram da vam pričam o jednoj stvarčici koja me oduševila, ali o tome kasnije. Unicornova, uglavnom su to bila naravno standard veličina, to koristim, nekih od 100 do 150 mikrona perca uvek koristim, ova su 150 mikrona i rešio sam malo da promenim, da vidim da li ima nešto malo postojanije, pošto otprilike, naravno, jedna samo napomena, sve ovo što vam sada budem pričao zavisi od toga koliko igrate dnevno, nedeljno ili mesečno. Sljedeća stvar od koje isto sve ovo što vam budem pričao zavisi je koliko vam je grupisanje strela tesno, da to tako nazovem. Jer što je grupisanje tesnije, habanje, to je trošenje peraca je naravno ono šta, brže i češće. I pucanje, i cepanje, i habanje, i udarci jednih, evo pogledajte ove moje, stavit ću i neku sliku, znači ja dosta često. I naravno sve zavisi, treća stvar, sve zavisi od barela, to jest od cilindra strelice, kako izgleda, koliko je grub, to jest koliko su veliki ovaj gripovi na njemu, da li je to nešto fino, glatko, klisko, ili je to oni agresivni gripovi. Evo, ovo je grip koji ja koristim od prilike. Takav grip volim. I ove stvarčice su me oduševile. Prvi put nisam bio siguran, pa sam ponovio to još jednom i dobio sam isti odgovor. Znači, mislim da nisam pogrešio. Nemojte me držati za reč, ne nagovaram nikoga, samo delim svoje mišljenje o ovim proizvodima koji su me oduševili za njihovu vrednost koja je ono regularna kao i sva ostala perca, ali kvalitet sam izrade i pouzdanost je po meni velika i zadovoljavajuća. Ja dok se ne razuverim, a mislim da neću, ostajem na ovakvim percima jedan duži period, koja su korištena od 3 do 4 nedelje, ne mogu sad tačno u dan da kažem, ali to je od 21 do 28 dana korištenja. Ja u prethodnom periodu sam imao mnogo više vremena i mnogo više sam igrao dnevno, jer bio sam bez posla, nisam radio, korona, bla bla bla, nećemo dalje o tome, ali imao sam mnogo više vremena da bacam strele i da provodim u mom darts roomu, u mom carstvu, u mom kraljevstvu, to mi je bilo, eto, fantastično. Znači da nastavim, nakon od 21 do 28 dana ovog prvog seta, uzeo sam još jedan set, volim da mešam boje, ne znam zašto, nebitno, a inače nisam dobar s bojama, shvatio sam da su veoma, veoma kvalitetna i pouzdana perca, preporučio bih ih vama, darteri, koje u mogućnosti da dođe do ovakvih peraca, ne more biti crna ili bela, mogu biti crna, žuta, kakvu boju volite, naravno,
a naravno došao je i trenutak da ova zamenim, tako da ću vam sad pokazati jednu korisnu stvarčicu koju bi preporučio svakom da ima, da može da se posluži s njom i da odradi vrlo brzo i jednostavno zamenu ovakvih perca. Sad ću vam pokazati kako i čime se to radi, ako niste znali, ako znate, super, ako ne znate, bit će vam koristan predlog. Znači, kao što rekao darteri, veoma jednostavno, veoma fino možemo da uz pomoć ove male spravice zamenimo, to jest izbušimo naša perca, ako koristimo safety ring, takozvani ring, što ja toplo preporučujem, jer je mnogo bolje nego da vam perca stalno izleću i sleću sa šafta. Neki to koriste, neki ne koriste. Ja ponavljam, ovo je moje iskustvo, ja ovako volim, ako i vi volite, evo savršenih stvarčica za vas. To su ovi prstenčići, preporučujem targetove, njih koristim već 3-4 godine, ovo puta ovo su neki crni, nebitno raznih vrsta, boja i ima. Takođe, preporučujem najkvalitetnije, kao što možete videti, a sad idemo da zamenimo naša perca uz pomoć ove male spravice. Veoma jednostavno se skida, prstenčić izbacimo sa strane, perce koje je pohabano, istrošeno, evo vidite. Naravno, ova perca su i dalje igriva, mislim, može se još njima igrati, ali ja ih baš nešto ne volim kad mi se tako pocepaju, ali dobro, nema veze. Evo, sve je to još uvek funkcionalno i može da radi. Prstenčić izvađeni, perca pohabana, skinuta. Otvaramo novo pakovanje peraca. Evo, nova. Opa, i šta se dešava? Uzmete perce, jedno po jedno, naravno ne možete tri odjednom, nemojte baš toliko da žurite. Postoji ovde linija vodilja, gurnete perce dokle ide, klik, evo naše rupice. Druga. I treća. Sada veoma jednostavno raširim perce, umetnemo prstenčić i stavimo ga nazad na njegovo mesto. Naravno, ponovo gurnemo dokle ide, mislim, perce na šaft. Istu proceduru ponavljamo, sve je isto, ništa se ne menja. Klasika. Op, op, op. Vidi, vidi, malo se koprca, neće, neće, oh, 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 ju, ju, ju. Evo ga, numero 2, numero 3. Stavimo tu, ovde, ajde, drne, bok te tvoj, tako je. I sve završeno za mnogo, mnogo malo vremena. Eto, dragi moji darteri, vidite kako je brzo i jednostavno to uraditi. Svima, to je svakom darteru i darterki, bih preporučio da koristi jednu ovakvu malu spravu. U stvari, čekaj, ne. Da koristi jednu ovakvu malu spravu, ja bih se zahvalio Slavenu iz Dart Pointa na ovom poklonu. I takođe, ovaj poklon bih želeo da poklonim nekom od vas dartera, gde god da ste, javite se u komentarima. E sad, kako to da uradim, nisam siguran. Ima vas dosta, drago mi je zbog toga. Mada, ima vas još više koji niste subscribe, tako da lupite like i stisnite to dugme, zaprati ili subscribe. Ono, znači će mi da vas znam da vas ima još više. E sad, da biste ovo malo čudo dobili, i ako želite da ga dobijete, iskomentarišite u komentaru dole kako se ovo čudo zove. Biće i slika. Vaša obaveza je jedino da udarite like, udarite subscribe, da udarite share i da komentarišete ispod ovog
klipa naziv ovog proizvoda. Ja ću posle, po svom nahođenju, od svih komentara izabrati jednog od dva startera. Nažalost, volio bih da imam više ovih stvari, ali imam samo ovu jednu i želim da je poklonim nekome od vas. Zahvaljujući mojim prijateljima i drugarima iz Darts Pointa, iz Game Centra i iz Bullsa. Slušamo se, gledamo se, družimo se, darteri moji, samo žanji, živi bili.